Nikola Veličkov, maturant ekonomske škole u Nišu, osvojio je treće mesto na finalnom takmičenju besede u Zoranovu čast, koje je u Jugoslovenskom dramskom pozorištu održano osmi put. Kaže da je besedu Oni koji će tek ustati, a koju su mnogi ocenili jednom od najoriginalnijih na takmičenju, osmislio za nešto više od sat vremena, jer su reči čim je završio uvod navirale same. Besedništvom se Nikola obično bave pravnici, ti nisi pravnik. I baš zbog toga si me iznenadio, a još više si me iznenadio jer si postigao veliki uspeh, treći. Pa da, ja sam srednjoškolac, idem u ekonomsku školu Niš. Odlučio sam da se prijavim najviše iz poštovanja prema doktoru Zoranu Đinđiću, da sledim njegovu viziju i da pokažem mladima i u mojoj okolini i šire ako uspem, da takvi ljudi trebaju biti naši idoli. Prijavio sam se jer sam član Demokratske stranke, to je jedan razlog koji me motivisao za prijavu, a isto tako dosta sam aktivan u nevladinim organizacijama. I uspeo si, Nikola. Kako se stiže do finala? Nije lak put, mnogo toga treba preći. Naravno da nije lak put. Prijavio sam se početkom februara. 28. februara smo imali kvalifikaciono veče u Nišu. Tu su bili 17 takmičara iz Niša, Kragujevca, Prištine, Aleksandrovca. Od nas 17 ja sam po žrebu nastupao poslednji, tako da je možda zbog toga publika najviše zadržala u sebi moju besedu i moj govor. Ja sam sigurna da bi gospodin Zoran Đinđić bio ponosan na tebe, a mene zanima kako je nastala tvoja beseda. Moja beseda je nastala, pokušao sam da objasnim pre svega mojoj porodici, ljudima sa kojima živim, sa kojima se družim, da prenesem, da me oni prvi razumiju, a kasnije ostali. Ja u svojoj besedi govorim na početku o svom snu, metaforički kako sanjam svoju porodicu, sedimo za stolom. A da te ja prekinem, da ne prepričavamo besedu, možemo li da je čujemo? Da, možemo, nije problem. Kakve gluposti čovjek može da sanja, to ne možete ni zamisliti. Sanjam ja pre neki dan svoju porodicu. Sedimo tako za stolom i gledamo nasumično jedni i drugi. Sto prazan, a mi gladni. Nema se, udarila kriza. Mislim u sebi, pa nisam ni ja više tako mlad. Mogu ja nešto da preduzmem, da probam da zaradim. I taman zaustim da kažem svoju misao, otac iznenada reče: uhapsiću dedu. On je kriv za sve. Dugo je bio glava porodice, a vidi gde smo sada. Zreo je čovjek, iskusan. Trebalo je da predvidi da će nas ovo snaći jednog dana. Pa uhapsiću i babu. Ona mu je sve vreme govorila: biće bolje, biće bolje. Kad malo bolje razmislim, logično je da uhapsim i svoju ženu. Ni ona nije mnogo bolja. Rađala je decu, pa neka ih sada hrani. Uhapsiću i poštara Žiku. Večito kasni sa penzijom. A i komšija Dragan više mi ne pozamljuje pare. I on će biti uhapšen. I pas Đure Trošak. Jede ko alav, a slabije laje. Tako otac pokupi sve ove ljude i psa i strpa ih u špajz. Onda se vrati i reče meni bratu: deco, jel da da više niste gladni? I tamo da kažem: jesam, gladan sam, ja se probudim. Gledam u plafon i pitam se na kakvu demagogiju smo pristali. Za koliki komadić vlasti danas tek u Srbiji može da servira gluposti? Pitam se ima li glupost u ovoj zemlji granicu. A onda se setim, da, to su oni isti ljudi. Patriote, intelektualci, licemeri, foliranti. Oni koji su stasali na tekovinama bezveznih ratova, lažnih mitova, na patnji i nesreći prognanih. Da, to su oni kojima granice sežu do Karlobaga, Ogulin i Virovitice. To su oni koji bi za parče vlasti dali sve, a vlast ni za što. Razmišljam,
Ima li nada? Ima. Nada, to smo svi mi. Čovek koji je ostao bez posla, ali i dalje veruje da će svojim radom u proteklih 20 godina otvoriti vrata nekog novog poslodavca. Bolesna žena koja se svakoga dana bori za svoj život i nada se da će sutra napokon proraditi aparat za njenu terapiju. Student koji veruje da će svojim znanjem sutra položiti ispit kod profesora za koga su mu rekli da za ispit uzima novac. Svako dete koje danas čineći svoj prvi korak palo, ali odmah zatim ustalo i nastavilo dalje. I kao što reče Branko Miljković, pali smo jer smo bili skloni palu. Ali ja verujem da ćemo ustati, jer imamo cilj kako mi idemo. I kada dođu oni isti licemeri, čija je jedina želja da padaju glave, ja ću se braniti znanjem. Jer moj mač je moja knjiga, moj štit je moja ljubav, a moja glava nije prazna lagum, već riznica mudrosti. Ako je nekome stalo da padne takva glava, onda evo vam moja glava. Divno, Nikola, ti ćeš definitivno jednoga dana biti političar. Jesam li pogodila? Pa nadam se da za nekih 10 godina, pošto sada planiram ove godine uspešno da upišem fakultet ekonomski, smer marketing, i nadam se kada završim sve te obaveze vezane za školu da ću da se uključim u aktivan politički život. I veruješ li da ćeš naći posao u ovoj državi? Verujem da ću naći posao u ovoj državi, i kada sam razmišljao da pre svega napustim Niš, da odem za Beograd na studiranje, ipak sam odlučio da ostanem u Nišu, jer ja verujem da mladi imaju perspektivu i ovom gradu i ovoj zemlji, samo ako na vreme nađu svoje mesto pod suncem, to je ako oni prvo saznaju šta oni žele. Ja mislim da je to najveći problem, da moramo mi mladi prvo shvatimo koje su naše mogućnosti i šta mi stvarno želimo. I ne spavaju, kako bi rekao tvoj Đinđić, ili... Kada budemo bili penzioneri. Nikola je predsednik parlamenta ekonomske škole i aktivista u omladini Jazasa. Već počinje da se priprema za prijemni ispit na ekonomskom fakultetu i posebno će izučavati marketing, jer u toj oblasti vidi svoju budućnost. Politikom planira da se bavi tek kad dovoljno sazri, kaže. Biće neko i nešto od Nikole, ako nastavi ovim putem.